23 i 45. Prošlo je 30 minuta od kako je Cindy napustila kuću velikog brata. Maja i Ava su u sobi, razgovaraju o trećoj nominovanoj koja je ostala u kući, Aneti. Ali u mene ti sad više nema zajbance, znaš? U mene ti sad, kao što sam rekla preko soli, ja ti pričam bez obzira. U mene ti meni ne možeš promijeniti mišljenje da Aneta dobar čovjek i ne može mi da niko promijeniti mišljenje. Ja ona sam ti rekao da ona ima dobro srce. Nema, draga moja. Ima. Nema, draga moja. Nije zla. Zapamći. A priča ga još koji dan. Svaki put otpakivanje za pakivanje, ne mogu više. Željko i Ava su u dvorištu. Željko je tokom izbacivanja rekao nešto što je povredilo Avu. Nije ti to bilo vredno, znaš. Ona je dobrica s kojom dozvoljavaš da me pljuvala danima. Pa dobro, ne pravi se baš tako glup. Znaš, ja sam svih ovih dana dok su ste svi... E, hodi ja da piški doznaš. Štitim se ja dovoljno, vidi to, vide to ljudi. I spodonici, a ona je sluša šta ću. Ona to ona njoj škodi. Da ona Dobrica ne bi ima umatar spominjala bolestu, znaš. Ja nikad nisam rekao da je Dobrica. Rekao sam da radi persekuciju. Rekao sam sada je Dobrica. U kome? Aneti. Koja me umatere u 3 ujutro i ne uzima me iz usta. To je jedna rečenica sad, nemoj se paviš na jednu rečenicu. Na jednu rečenicu što ste danima o meni lajali. Tu, ma daj, molim te, Željko, ne pocenjivaj mi inteligenciju. Niko nije govorio, to ona prati priču ko neko drugi priča. Znaš ko ti priča? Obe dvi. E da, ona je pratiti. Da, Bog da te ona dovela. Znači, smiri se, ono što je sad tu. Ti si zamerila nekim ljudima, ja je rekao smo ti oprostili i naš baš brzio. Neki drugi ti još... Žarko meni nema ništa oprostiti. Ima, napasti ga, nije to glupo. Znači, nije istina. Naš baš briga. Znaš što me nije stimala voditeljka? Nekim ljudima još to nije stao, neki ljudi nisu kao ja i Žarko, neki ljudi nema ti oproste, imaju pravo. I nema, ja njima, oni će kleća da meni oproste. Nije tačno ovo. Da ja njima oprostim, nije tačno. Nije tačno, ne možeš ti da oprostiš, jesi ti napravila to što si napravila. Da, tačno je, dragi moj. Glasači su juče vidjeli, ti nisi vidjela, da Aneta ima stav. Ja sam prvi put za mjesec dana vidjela da ona ima stav. Ako ja nisam vidjela, ja ne bi se družila s Anetom da nema stav. Dobro, ali ja nisam vidjela. Ja nisam to znala do juče. Ja sam vidjela od prvog trenutka da Aneta ima stav. I ona je prvi put to sama. I to sama me prvo polila, bez da sam ja nešto. I bez obzira što ti nisi, ona je meni sama rekla... Sama sam ušla, ljudi! Ja kad sam skočila Nevenu da branim, sama sam skočila. Zato što sam neispavana, ja sam pukla, neispavana sam, sve mi se skupilo. Bezdahnite! Ali je ona u pravom trenutku pukla. I to je nju spasilo. Neke stvari. Nisam to rekla. Ona je jako, jako inteligentna, to sam i danas kazala. Nisam to rekla, nego znam kako je, ako ikad zatreba, da tu budemo, da popijemo kavu, da se sunčamo. Biće mi užitak sa ženom koja zna šta je Ibiza, šta zna šta je Lisabona, ne, koja zna šta je... Da oprostiš. I pašu mi takve urbane ture. Ne treba im pokazati parfem, znam koji je. Ovo... Ja sam što... Nemam. Ava, ne brini se. Sve ima svoj početak i kraj. Onda je zapravo vrijeme. Jel da? Da. Soraja je u ispovedonici. Komentariše odluku publike da izbace Cindy. Baš sam razočarana. Očekivala sam da će da izađe neko ko je stvarno zlo i ko zaslužuje da izađe. Ali izgleda da, a gledalci ne misle tako. Izgleda da to treba biti takav da bi se opstalo u ovakvom realitiju. Je li to poruka? Veliki brat se nažalost ne slaže, mada ovo što se dogodilo večeras ne pokazuje tako. Pa eto. Znači, pokušavamo svih ovih dana da umanjimo to zlo, da širimo pored svih tih negativnih stvari pozitivne, ali džabe. Drugi put neka bar izaberu onda samo takve osobe da budu ravnopravni i da uživaju u tom zlu zajedno, a ne da ispoštaju ljudi koji nisu takvi.
A koliko puta sam te molila da ih smiriš, oni jedan dan budu, danas budu dobri, evo vidi, smeje se. Danas bude dobar, sutra bude zao. Ne, hvala, super mi je ovo. Kaži koliko puta sam te molila, da im kažeš da se smiri. Koliko puta? Ali ne može kod njih. Ja sam najveći prijatelj ovdje. On meni jednom pruži ruku, sutradan iz čista mira dođe zbog Maja Volki pojima. Iš ti sam ja zbog Majvo. Ma ne zbog tebe, ti nisi bio u svađi uopšte. Ja ne podnosim nepravost. Ne podnosim. Znači ti kad čuješ jednu osobu, ja sam žalko. Nisam ja psovala, ona je prva počela. Znači nemoj da... Ja smitavam sam onom Bijanom Kuzmanović. Ne vredi da pričam. Znači problem je što on, još pazi, kao žena prska me. Čekaj, ne reaguješ tako za svakog. Ma nemoj. Pa lepo kaže. Za svakog. Siručka sam, ja imala svađu sa njom, sa njom. Nije se mešao. Ne mešam se u svađu kad idem do osoba, odbranjujem se sama istom jačinom. Pa to je verbalno, neću da se miješa svađu sa vredem. Ebra, ajde, čuti! Pa čekaj, Žarko, Maja Vuk je isto tako jaka, čak i jača. Nije. Ne možeš nikad sa dobro. Nemaš ti da pluješ jednu osobu na jednu fiški iza. Ja nju nisam samala. I da je ona ima da ima bore i sve to kad ona imala rak. Čekaj, bre. Samo sa tim ima da čuti doživotno. Ma nemoj. Sigurno. A ko si ti? Jesi ti neki sudija? Mi smo Sveti Žarko i Sveti Željko. Aha. Baš jeste. Jeste. Dosta. Nema dosta. Pričam što hoću. Znači, ona je džavo ovdje, mi smo ti što nam... Nemoj tako da govoriš. Što je Bog poslao da je kaznimo kad radim gluposti govori. Baš se evo prvi put da se zapitam i da, pošto dobro, eto, do sad su izlazili uglavnom takvi ljudi, ali znači ako se ne mešaš u to zlo, ako ne gađeš ljude tanjirima, ako ne polivaš ljude vodom dok spavaju, ako ne pljuješ po ljudima, ne prodaješ sebe, ne praviš kalkulacije, znači pljuješ sve živo, ništa ti nije sveto i radiš zlo sebi i drugim ljudima, znači dvoličan si, licimeran, znači ostaješ. To je ta poruka, nažalost. Jer samo su takvi skoro ostali, samo mi nije jasna poruka koja se šalje. I okej, znači ljudi tako odlučuju, ali koja se poruka šalje onda omladini koja nas gleda. A i ti samo slušaj da je veliki brat rekao, od sad polivanje da je strogi prekršaj, pitaj tvog brata. Ja se ne plašim nominacije. Pa odlično, i ja se ne plašim nominacije. Padni protiv mene i dađeš iz kuće, samo ti kažem. Pa i ti protiv mene izlaziš 100%. To ti misliš. Evo vidjet ćeš. Če se hladimo? Vidjet ćeš. Nema šta da se hladimo. Ti si žet, ona je luda, ona nikad neće ništa kapirati. Sada ja sam kenjala i ovdje. Provaljena je, provaljena, da je bila, zato je ona u anonimu sad išla u superfinale. Rekla da mi vode. Kad uđeš, evo ti kako je zelo, pa Soraya, zato je išla u superfinale u anonimu, jer ti kad uđeš u anonimu, da se ljudi ne shvataš dok sad kontrola. Šta? Ponovi? Kad uđeš u veliki brat anonimus, ljudi ne shvataju da takvi ljudi sa takvim ulogom u igri idu do kraja i onda ih ne kontaju. A mi koji već znaju kako igru, znamo da ti ljudi samo dođu ko mufljezi i čute da mi se provuči što daje. Željko, doći. Vidim odricu. Dobro udara. Ona nije takva, ovo što je ovdje nije uopšte ni 1% takav bez da nema kamera. Jer ona zna da ovdje može se uništi, nije dosta pametna da bi se štitala. Ne, osvajaj. A, okej. Joj, volim te, Maja. Pitbull! Baba, volim ja tebe. To želim da čujem! Napokon! Da nisi u ovu kuću, ja bi se mnogo smarao ponekad. Ajde, i gotovo. Stani više tu, molimo. Kompliment sam mi da je dao. Dobro, ali nemoj da ideš više dalje u nekom drugom pravcu. Molim te. Sad nikako ne mogu da razumijem, izgleda sam ja u zabludi da neko može da više podržava jednu Anetu koja radi toliko zla, koja toliko je žena. Ja u životu nisam vidjela da ona mrzitelja ljudi kao što je ona. Ja to nikad nisam vidjela, ni doživjela i hvala Bogu ne. Ja se teško ukenjala. Kad je izašla Cindy, Soraya je sad kokoška bez kokošinca. Soraya je u ispovedonici. Ava i Wendy su bili sad tad super i sad kad su se razišle, sad što više žele da priklone svom klanu. Koja će više da prikupi ljudi i to. I onda mi kao dolazi prvo jedna, pa mi priča šta je ova priča, a dolazi druga, a ne znam samo kako ih
Odakle im ideja uopšte, odakle im ideja da mene to zanima? Kad sam im svima lepo i jasno rekla da me ne zanima, zanima me samo nešto gde vidim da ima emocije, ljubavi i stvarno nešto. A te njihove veštačke frke i priče da bi došli do kraja i do pobede, žalosno, ali eto moram tako reći, izgleda da takvi ljudi stvarno imaju poene, ja im od srca čestitam, ali ja se neću menjati zbog toga. Što je najgore, ona je glupa zato što je ona išla uz priča Ivana, misleći da je Ivana pametna i ona kao mi smo svi ludi, sad kad je Ivana izašla, ona je totalno kokoška bez kokošinjica, ona sad ne da deće. Neće ona sad Avu, neće sad Maju nikoli se zoveš, s kim će drugo? S nikim, ona nije pametna uopšte, nemoguće da je psiho, ona to samo, ja to mogu ti mislim bilo šta kad dođem ovde. Laže. Kakva psika, a si se ima ovolike, brate, i dupe ovolike od 18 godina. I usta. Od 18 godina. Upisala je faks pred 3 godine, sa 22 godine. Ti moraš se upišati nikad da ne ideš, ali da imaš potvrdu da si upišen u psihu. Kakva psika, a tvrdi, a mi joj pričamo... Po meni, jako ja nju poštim i sve to, po meni je mnogo glupa, da bi bira u trećoj godini psihologije, si ti azbuk. I sad ima još godinu da bi završio kao psiholog. Još dve. Znači se, ja još dvije. Još dvije, ali te dve zadnje godine to ti je više praksa nego, razumeš, znanje teoričko. Treba da ima veliku količinu znanja već da može da već uđe. Treba da bude, a ne ova. Znači ona završava treću, znači ulazi u četvrtu. Znači ona teorički, teoretsko znanje. To je preko 60% preo od edukacije. Ja sam znala da će ona izaći. Nisam bio siguran. 100% sam znao. Nisam bio siguran da to ne mogu da grešim dušu. Zato stalno pričam tope, kaži nešto. Što da ti ne, što ne gledam? Bitno je sad zajedno dve nekada. Pusti mene, ja znam šta radim. Dobro. Dobro sam svjestan svega. Znam. I znam šta je moj cilj. Moj cilj je da se ne obrukam, a to... Pa hvala Bogu. A ovo, da li ću da pobedim, zašto sam priču prvo dana, jer ću budem zadnje, pošto me ne interesuje. Da. I Dragutin se mnogo gubi sad u zadnje vreme, zadnje 2-3 dana, on je kao izgubljen, isključen, skroz. Vezao se, vezao za Vubabu. Ne valja mu to, brate, vezao se na kraju odešao kod nje u krevet da spava, to mu nije valjalo. Dobro, to za mene, ja obožavam Maju Vrh, to je nije graška Maju Vrh, to je nije graška. Ja isto, što da ti dobro, da, to je ibuprofen. Za mišić? Da, za koste, za glomove. On se skroz isključio, skroz. Jeste, vidi, znaš da on je ovdje zbog žene, on je čovjek ne zna za razliku, kako se ja njega shvatim. Ali on mora da razmišlja, on sebi zabranjuje stvari zato što treba ima lepu sliku za ženu i za taj, i za budući posao, a u isto vreme, apsolutno. Mislim da on sam sebi razmišlja, da li ovo sve što često i skoro uvek dopustite se desi, da li je dobro za njega imati dobru sliku da nikad se ne meša ili dopusti to ispred njega? U dilemu. Isto je luda, loša prilika. U dilemu. I ne može da kažeš djecetu čuti, a isto kad nisi u redu ili kad nije pravo ti se priču. Znači, tu je isto dilema i mislim da on ne zna šta da uzme. Da li da otvori usta da pokaže prilikom djecom posle, vidite ja sam tamo bio takav, kad nije u pravu i kad je grešno. Ja sam isto malo od mene distancirao jer ja sam usrljao sa Majom, ovo ono, ja počeo tu, znaš, on je više za miroću. Ja imam iste vrijednosti, ali on je nježan, on je mek, ja sam tvrd, imam i isti kišobran, ali pazi, on sad recimo, on želi da bude skroz čist jednu mrlju, ja sam spreman na mrlju, ja sam spreman da uđem i šamar dobijem i udarac, mislim ne, bukvalno u diskusiju, da, psihološki, šta, razumijem, i spreman sam da pogriješim i da se izvinem, razumiješ? Znaš, ti kažem Stanko, mi smo došli, mi si pratimo Ravajti u Franskoj, već tri, tamo ih ima kamera. Od 100 ljudi koji su ušli u tih svih reality show, znači ti kao, samo možda 20% ili 30% maksimum ih to ne uništi. 1 sat, 24 minuta posle ponoći. Maja Nikolić još uvek ne može da oprosti Slavku što ju je ostavio na samom činu venčanja zbog Vendi. Ja ću ući u brak s tobom, velim ja njoj, ali to neće biti ono ako sam se nadao da bude bez imalo, ne zadovoljio se bez imalo. Što ne progunjaš tu knedlu bre, ja bi progunio da je ovolika bre, ima da gutaš! Ako sam ja tvoj prijatelj, ima da gutaš, inače te neću ja i ti se družimo tako. Da gutaš sve! U odnosu na druge. Pa ja ću pre sebe da ponizim. Ja sam prva njemu mogla da kažem ne. To si uradila! Ja ću pre sebe da ponizim, a neću da dozvolim da te zgasim. Veruj mi, ja sam takva.
Možeš da mogu da vidiš da ona jedna mogu da ima 5 miliona mana, ali ja ne izdajem nekog ko volim, pa makar da mi daš da te budem Hitler da pucam u tebe. Ma ne zanima me uloga, on je izdao mene. Jednostavno, nisam izdao. On je mene izdao. On je morao da bude autoritet. Ma ti si mene izdao, završili smo priču. Ti si izdao sebe tako što si izdao mene i polio si se svojim. Ma sebe si ponizio, čovječ. Nemoj s takim čekom, nemoj ulazi samo u brak, a da me prvo proiziš. To nije dobro za tebe kao pravu ženu, kakav ti je osjećaj pored sebe čovjeka. Željko je u ispovedaonici. Kako si danas, to je sad. Super, ovo sad danas nam mi je pokazalo da sve što ja i Buradin mislimo, da je tačno kako mislimo i karti su bačene i pale na pod i svaka osoba ovdje ima jednu kartu koju već se zna šta ima i svi znaju otprilike, ovi koji otprilike znaju, koji su jaki u igri i koji su pametni već znaju ko koju kartu drži, koji ima keca, koji ima peticu, četvorku, kraljicu ili kralja. Ko u kući ima najjaču kartu? To neću reći. Slobodno reci, Željko. Ja i Žarko. Ko ima najjaču, samo jedan može da ima najjaču kartu. Zato si nas razdvojili u glasanje, inače bi bili prejaki i bilo bi prelako, puno lako da dođemo dok smo došli i da idemo dalje i da podrijemo ovo ko prsti u nos lagano, zato ste nas razdvojili. I ko zapravo ima najjaču kartu? Realno, ko zapravo posle mene i Žaka ima najjaču kartu? Maja Volko. Jer ja gledam, ako se, ja Žako sve, znamo sve. Maja Volko je voditeljka na jednoj emisiji koji gledaju stariji ljudi. Samo sa tim dobija puno poene, jer ljudi vole. Ovdje se nije promijenila njenu sliku i postaje kao što je u njenoj emisiji, tamo voditeljka, ljudi respektuju da to ovdje ti je kao jedan temelj koji ne mrda. I koji ne pada na provokacije, nikako na psovke, nego samo na najčistiji način. I kad je to najgore isprovocira Maja Nikolić u ovaj slučaj, uvek ostaje stoična i ne mrda se. Znači, godine plus iskustvo su se napravili od nje da takva i da više nema godine za napad i sve to. Ona ti je na jednom stilu isto kečeva, jer ona ti je mirna osoba koja ne mrda. A ona nije loša, dobra je, super je dobra osoba, super je okej, sem što jede uvek travu, sem toga nemamo ništa da je zamerimo, ne jede meso, jedino to. A ona ne mrda, znači ona nije mrdala od početka igre na to, pošto je dobra osoba, a ne mrda, a ipak je tu. I ona stoji iza ljudi kao ja i Žarko i razumjela nas prva, kao što mi je rekla juče, da se bilo prvo uplašila kad smo vidjeli da je Žarko napadamo ljude, ali mislila da ćemo svi napadati ljude redom po redom i onda kad je vidjela da napadamo samo loše ljude, onda je shvatila kako funkcionišemo i sad nas zavolila puno i ja je puno respektu. Ona na neki stil ima keca u ruci, keca je najjača karta, to je as, kako se kaže na srpski, ne znam. A zamislila sam ja rekao, sad ja neću da budem ostavljena žena. Ama ženo, ako ti meni nećeš da napraviš ustupak da mi Ibrahim Paša čita zaveta, a ne Niger Kalfa. Ovaj, siće samo vrhunac nekih drugih stvari, zbog čega je njemu putao. Progutaj to! Ali veli, ja prvom dana kažem da se nikad ja ti pričam iz mog ugla da on tebe nikad nije, ne lošu reć, nego naprotiv, branio te. A ovo ću muškarac ima. I kao Sulejman i pre Sulejmana i... Znači, žena mora da se pokori. Apsolutno. A ne da bude sluške, da budem ja sam diktator. Da ne budem ja diktator, tiranik, kakav sam ja to muž, ja sam govnog muža. Ali ti siluješ svoju ženu i teraš na nešto, čim nema mira i harmonije, to već ne može da bude potrebno. To je suđena propast, vrlo brzo. Ali u ovom trenutku krucijalno, nemoj da mi to radim, hoću da uđem s tom u brak, ali sa srcem punim, za voljstvo, sreće, ljubavi, praštanja. Znači, poslušaj me, ženo, halo, pokori se, sedi tu, puši i gu. Zašto Vendi traži da niko ne priča Avi? Zato što je Ava provaljena i pošto zna da ako je, pošto ima, svi imaju realan razlog da ne pričaju sa Avom, kako gledamo realno. I onda ona traži od svih, pošto svi imaju dobar razlog da ne pričaju više sa Avom igru, ona traži, zato se uvijek cima i radi kuću na Avi i ponavlja iste stvari, da bi svi presekli sa Avom i da bi ostala onda sama kao pre neki dan. Kao što je rekla voditeljka Marijana, mislili smo da ti najbolje bilo da tebe izađeš. I onda smo ja i Žarko, pošto mi imamo srce, mi uvijek oproštavamo kad ukapiramo i kad se pokaju. Sad što se nije pokajala Vendi, to mogu da razumem.
ali neki ne bi ni to uradili što smo je Žarko radili za Avu, nego bi je skroz isključili iz igre i onda bi je izašla, jer bi ona ne može da funkcioniš u igri koliko si dobar ili jak ili loš, ako si sam. Ali moraš da shvatiš jedno za te Maja, ona nije zla. Za razliku od Pazarica koji je glupa za... Ona je povrijeđena, a ja to ipak... Moje cilj je samo da je malo držim na ostojanje, a ne da je povrijedim. Ona je sad ovo shvatila totalno tragično. Ona je limitirana. Mislim, kako da kažem, ima malo procep ličnosti, ne malo ima procep ličnosti, limitirana i sve da... I ona to ne može da uhjefta. Ne. I ne može nikogu da uhjefta. Ne. I zato sam joj rekla, on je veći tvoj...